Please be seated. Izvolite, sedite. Was informed that the screenshot. Predsedavajući, obavestili su me da fotografija na ekranu nije uspešno funkcionisala. Pa time što bi se to sada obeležilo na ekranu, možda bi se to sada rešilo, onaj problem koji je ranije postojao. Predsedavajući, hvala časni sude, mislim da je to na ekranu 65R33189 i to ne obeleženo. Predsedavajući, dobro, možemo to odmah sada. Mr. Usher, could you stay with... Predsedavajući, molim poslužitelja da ostane pored svedokinje. Jer onaj snimak na celom ekranu nije uspeo. Pa će gospodin Weber sada pozvati svedokinju da ponovo otkuca, odnosno da ponovo obeleži gde je zavod za slepe. Tužilac, gospođo Subotić. Mislim da smo razrešili tehničke teškoće. Zamolit ću vas da sada na slici koja je pred vama sa znakom X obeležite mesto gde verujete da se nalazio Zavod za slepe u Neđevićima. Time. Časni sud je tužio što nudi na usvajanje 65R33189, tako kako je to svedokinja obeležila. Predsedavajući, da, mislim da treba da ispraznimo broj koji je ranije dodeljen, pošto nije uspelo kad smo obeležavali na ekranu. Dakle, pod istim brojem sada ćemo odlučiti da se usvoji ova karta koju je svedokinja obeležila i to će biti koji broj. Sekretar 57553, časni sude, predsedavajući, to je sada karta. Mislim da ste malo čas naveli i broj, gospodine Weber. Samo da vidim. 33189. Taj dokument sada je svedokinja obeležila. Molim, nastavite. Tužilac, gospođo Subotić, predsedavajući, da i naravno to je usvojeno u spis. Tužilac, hvala časni sude. Kao što ste naveli u svom ranijem svedočenju, poznato vam je da postoje različite karte na kojima se koriste različiti koordinatni sistemi. Tačno? Ne razumem šta hoćete da kažete sa tim različite koordinatne sisteme. Različite karte da, ali ne znam šta želite da kažete sa tim različite koordinatne sisteme. Karte su sve manje više u istim koordinatnim sistemima, samo su u pitanju razmere u kojima se one prikazuju. In your past testimony... Na strani zapisnika 38410 rekli ste u svom prethodnom svedočenju, citiram, koliko mi je poznato, postoje dva sistema. Proverili smo oba i nismo mogli da pronađemo koordinatne reference koje bi se poklapale sa mestom gde se nalazi parking. Sledeće pitanje glasilo je, a šta je osnov za vaš zaključak da postoje samo dva sistema koordinata na svetu? Vaš odgovor glasio je, meni su poznata dva sistema koordinata koji zavise od broja cifara koje čitate kada radite analizu. Dakle, poznato vam je da postoje različiti sistemi koordinacije. According to figure 30... Po slici 30 i fusnoti 131 u strani 66 u elektronskoj sudnici iz vašeg izveštaja, vi ste odredili ove koordinate koje je kapetan Nade dao u ovoj seriji mapa 903. Ako bismo mogli da, ako biste mogli da proverite konkretno relevantnu fusnotu. Izvinite, fusnota je bila?
Ja sam tražila sliku koju sam, pa sam zaboravila, izvinite, nisam sigurna, sam čula dobro. Fus nota? 131. 131. Da? This is a very familiar map to this chamber. It is... ovom veću ova karta je dobro poznata, koja je kao osnovna karta više puta uključena u jednu knjigu sa mapama Sarajeva. To je dokazni predmet P3. Moje pitanje za vas glasi: kada ste radili svoj izveštaj, da li ste znali da je razmera u karti serije 903 1:12500? Ja mislim da sam to videla. Ne sećam se. Ne sećam se tog detalja. Could we have that? Predsedavajući, da li bismo mogli da vidimo tu kartu na ekranu? Jer vidim crno-belu verziju, a pominje se neki zeleni krug, a kad imamo crno-belo, zeleni krug ne može dobro da se vidi. Sudija Flug, reč je o dokumentu 1D5498. Tužilac, časni sude, ja ću u stvari da pređem na jedan drugi dokazni predmet kako bismo pogledali kartu. Predsedavajući, ja bih ipak voleo da pogledamo tu sliku 30, samo kratko, pošto ste nam na to skrenuli pažnju. A to je, nemam, to je na engleskom strana 66... Yes, but... Da, ali to možda i nije odgovarajući broj u elektronskoj sudnici. It's page 62 in English. Odbrana, to je strana 62 u verziji na engleskom. Predsedavajući, hvala gospodine Lukiću. Da li bismo mogli da uvećamo ovu kartu? Mislim da smo imali kartu. Gde je karta? Videli smo je pre sekund. Ovo je sada... Da li bismo mogli da pređemo na tužilac? Mislim da je reč o strani 66 u elektronskoj sudnici. Predsedavajući, da, i na papiru je strana 66. Da li možemo da uvećamo kartu? Da, sada vidim zeleni krug. Dobro, molim nastavite. Tužilac, zamolit ću da vidimo dokazni predmet P644 i to stranu 9 engleskog izvornika i stranu 8 prevoda na BHS. This is Captain Haudet's report, which is... Ovo je izveštaj kapetana Udea, koji je kao aneks A pridodat uz izveštaj o istrazi UN-a od 7. jula. Da li ste vi imali prilike da pregledate ceo ovaj izveštaj o istrazi UN-a za ovaj događaj? To je 7. juli 1993. a deo tog aneksa bila su još dva dokumenta. Ovo jesam svakako. Ovo što sada vidimo ovde. Okay. We'll go through some additional materials. Uskoro ćemo proći kroz još neke materijale, ali kad sada vidimo ovo, poznato vam je da se u izveštaju kapetana Udea pominju dva kratera, zar ne? At the top of Captain Haudet's report, pri vrhu njegovog izveštaja vidimo i referencu na koordinate i kaže se
Mapa Sarajeva u razmeri 1 prema 50.000, list broj 27821, serija M709. Kapetan Ude je koristio drugačiju kartu sa drugačijom razmerom od one koja je uključena u vaš izveštaj, tačno? Tačno. Could you not find a series? Zar niste mogli da pronađete kartu iz serije M709 ili kartu sa razmerom 1 prema 50.000 kada ste sastavili svoj izveštaj? Mi smo dali u karti sa kartom koju smo imali na raspolaganju i koju smo mogli da pronađemo. Could the prosecution please have the... Zamolit ću da prikažemo sada sledeću stranu, ali samo englesku verziju ovog istog dokaznog predmeta. And if we could make this the full screen, please. Da bismo mogli ovo da prikažemo tako da samo to bude na ekranu i da rotiramo. Tako je, dobro je bilo malo pre. This is the map Ovo je karta koja je kao prilog dodata uz izveštaj kapetana UDA u istom aneksu u gornjem desnem uglu. Vidi se i razmere 1 prema 50.000 tačno. Could we please... Ako bismo mogli sada... U stvari dobro je ovako. Da li vidite numeričke reference za geografsku dužinu i širinu koje su negde otprilike po sredini dokumenta na horizontalnoj koordinati, pa i negde ulevo od centra fotografije. Vidite ih, zar ne? Na to mislite, jel? To su ti brojevi koji se onda vide. Do you see the location marked as the point of impact? Da li vidite mesto koje je ovde određeno kao mesto udara, gde se ukrštaju dve linije koje predstavljaju pravac vatre, a dolaze iz jugoistoka. Ova gornja prolazi kroz broj 55, pa dalje ka Dobrinji, a donja linija prolazi kroz broj 54, pa dalje ka Dobrinji iz pravca jugoistoka. Iskreno 55 baš ne vidim, ali vidim da ima iznad nje jedna linija. A, da, evo vidim. Da, da. Vidim. The point of impact is marked approximately in... Mesto udara je otprilike u centru, pa malo ulevo u ovom kvadratu koji predstavlja koordinatu 87 horizonta horizontalnoj osi i 56 na vertikalnoj osi, da li je to tačno? 87 na vertikalnoj osi i on the horizontal axis na horizontalnoj. Izvinite, vrlo su teško čitljivi ovi brojevi. Okay. The location of the point of impact on this map does not correspond. Mesto udara na ovoj karti ne poklapa se sa mestom koje ste vi obeležili na karti iz potpuno druge serije. Zar nije to tačno? To vidimo. Sudija Fluge. Da bi svedokinja mogla nešto da kaže o razlikama između dve karte, prvo bi trebalo da može da pronađe
mesto udara kako je prikazano na ovoj karti. Možda bismo mogli da uvećamo gornji levi ugao karte. Predsedavajući, da, ali ipak tako da, da. Ma'am, if you could please draw your attention. Gospođo, ako možete sada da se usredsredite na ekran, vidite ovde gde je mesto udara. Have you found the point? Predsedavajući, da li ste uspeli da pronađete to mesto udara? To je pitanje, onako kako je ucrtano na ovoj karti. Ucrtano na ovoj karti, da, ali ja ne mogu da pročitam ovde na ovim, na ovoj karti, da pronađem brojeve koje je dao kapetan Hodet. Could I perhaps briefly assist you? Mogu li ja možda ukratko da vam pomognem? Vidite li brojke koje se nalaze dole levo? Blizu kursora, tu piše 84, pa onda sledeća linija 85, pa 86, pa 87, 88, 89. I ako sada od 89 krenete na gore, onda vidite da je prva linija 54, pa sledeća 55, pa je treća 56, a sledeća je 57. Da li ste uspeli da pronađete te brojke na karti? Da. Please proceed, Mr. Weber. Molim, nastavite, gospodine Weber. Tužilac, mesto udara na ovoj karti ne poklapa se sa mestom koje ste vi ucrtali na karti iz druge serije. Tačno? Ja mogu da se snađem na ovoj karti koju nisam do sada videla. Recimo da je tačno, s tim što imam dodatak da u ovom izveštaju stoji da su obe mine pale na makadam, a u okviru ovog igrališta i ovog stambenog objekta to ne postoji. U svakom slučaju mi smo odredili da je to 200 metara udaljeno od igrališta na kome se igrala utakmica. Ma'am, gospođo, znamo šta je u vašem izveštaju. Molim da se usredsredite na pitanja i samo odgovorite na pitanja, pa onda idemo dalje. Sada ću vam skrenuti pažnju na video snimak iz lokalnih medija koji se odnosi na ovaj incident. Video snimak je snimen posle granatiranja od 1. juna 1993. godine. Deo toga već ste videli u toku plavnog ispitivanja. U ovom trenutku, predsedavajući, gospodine Weber, možemo li prvo da utvrdimo da li se svedokinja slaže, jer to je bilo vaše pitanje, da je ona odredila mesto udara bilo na drugačijem mestu od onog koje smo videli na karti koja je u to vreme bila upotrebljena prilikom izrade ovog izveštaja. Tužilac, gospođo, da li ste čuli ovaj komentar? Podneva da proverim kakva je razlika između ove karte i karte koju smo mi koristili i koliki je, ako postoji uticaj ove karte, od te razlike na naš zaključak. I neće mi to biti teško da uradim popodne, pa da vam to sutra dam. Witness, if I look at this map... Ali svedokinjo, ako ja pogledam ovu kartu, meni izgleda da je ovde mesto udara, tako kako je ucrtano u izveštaju iz tog vremena, odmah na jug od glavnog puta koji vodi ka Lukavici. A centar zelenog kruga koji ste vi ucrtali kao mesto udara je na sever od tog puta, iznad puta. Da li se slažete s tim? Yes. Now the question was... Dobro, pitanje je glasilo da li ste to ucrtali na drugom mestu, drugačijem od ovog koje je ucrtano u to vreme, u tom izveštaju
koji je sačinjen u vreme incidenta. Da. Yes. Now my next question very... Dobro, moje sledeće pitanje, vrlo kratko pitanje, glasilo bi, vi kažete, nikad ranije niste vidjeli ovu kartu, ali ta karta bila je deo izveštaja iz tog vremena. Da li to znači da niste pregledali ni ta izveštaja? Ne, ja sam pregledala sve što je bilo meni dostupno iz ovog paketa koji se odnosio na ovaj izveštaj, na ovaj incident, i to je sve citirano u dokumentu. Yes, and that map... Dobro, a ta karta bila je deo izveštaja, karta za koju kažete da je niste nikad do sada videli i da vam ona nije bila na raspolaganju, da li smo to dobro razumeli? Though being part of the report which was made at the time. A to je, jako je ona deo izveštaja koji je sačinjen u to vreme. Vrlo smo često imali parcijalne dokumenta koji nisu bila potpuna, a vezano su za razne izveštaje sa različitim incidenata. Da je nešto nedostajalo, a nešto je bilo u kompletu sa izveštajem. To nije ništa neuobičajeno po mom iskustvu iz ovog, u ovom poslu. Did you make mention of that in your report? Da li ste u svom izveštaju pomenuli da niste imali pristupa celokupnim informacijama iz izveštaja na koji upućujete u svom izveštaju? Kao što ste verovatno videli, u nekim incidentima jesmo upućivali da nešto nedostaje, a u nekim nismo. Did you do it in this instance? A da li ste u ovom slučaju to uradili? Konkretno nismo. Thank you. Please proceed. Hvala, molim, nastavite. Tužilac, sada ću da zamolim gospođu Stewart da nam pusti 65R33095A i za zapisnik da kažemo da je rezervisan privremeni broj dokaznog predmeta za ovaj video snimak. Mislim da je to D1250, ali strane u postupku treba da se dogovore oko toga koje će delove ovog video snimka da traže da se usvoji u spis. To je lokalni video snimak snimljen posle granatiranja od 1. juna 1993. godine. Predsedavajući, koji deo ćete pustiti? Tužilac, pa u stvari prvih 10 sekundi. Sudija Moloto, da li možete pre toga samo da ponovite broj po spisku 65R? Tužilac, to je 33095A. Sudija Moloto, hvala. We are now paused at... Zaustavili smo na 11,5 sekundi od početka videosnimka. Slika na ekranu slična je onima koje ste vi uključili u svoj izveštaj, a iz ovog istog videosnimka, zar ne? Da. Directing your attention to the left... Skrenut ću vam pažnju na gornji levi ugao ovog kadra koji je sada na ekranu. Slažete li se da se jedan od golića vidi između crvenog i plavog automobila? In this part of the video you cannot see... U ovom delu video snimka drugi gol ne može se videti tačno. You also do not see a second... Također se ne vidi ni drugi red automobila, tačno? Tačno, ako postoji. Could we please play the video? Zamolit ću da pustimo 6 sekundi ovog videosnimka.
If we could please play an... Zamolit ću da pustimo još dve sekunde. There we go. Eto. Sada smo zaustavili na 19,3 sekunde. Vidi se jedan red automobila. Nema plavog automobila u ovom redu. I čini se da su automobili drugačije raspoređeni, zar ne? Tačno. In front of the second car from the left. Ispred drugog automobila s leva vidi se još jedan golić za fudbal, da li je to tačno? Ja se izvinjavam, drugog automobila, mislite drugog crvenog ili belog pa crvenog? Ja ne vidim baš gol, ali... I'm referring you to the... Mislim na drugi crveni automobil s leva. To je... Tu je drugi gol tamo gde su vrata od automobila, vrata za putnika. Slika se potpuno, ne bih mogla da kažem da je to drugi gol, ali... Ako nam nešto izoštrimo ili napravimo bolju mogućnost prepoznavanja, možda ću se složiti. If we could back up 2 seconds on the... Ako bismo mogli da vratimo 2 sekunde unatrag. And I'm going to play it. Pa ćemo da pustimo 4 sekunde. Da li ste u mogućnosti da vidite drugi gol ispred tog automobila? Što ima ispred njega, ali ja ne mogu da da ozbiljno zaključim kao što je bilo na onoj prethodnoj da je to gol. Nekako mi se čini i suviše blizu automobilu ili je takav snimak. You agree that we're looking at... Složit ćete se da gledamo jedan drugi red automobila iz pravca gola na suprotnom kraju igrališta, zar ne? Your Honors, I'm not going to tender at this time. Časni sude, u ovom trenutku neću predložiti ovaj dokument na usvajanje dok se ne složimo sa odbranom o tome šta treba biti uključeno. Predstavnik sudije, u redu, mislim da je broj već rezervisan, a vi želite da dodate još snimka od 20.03 sekunde. Tužilac, časni sude, odbrana je pokazala dva odlomka ovog video snimka. Jedan deo je pre ovoga što smo mi videli na ekranu, a jedan deo je posle ovog što smo mi videli. Tako da mislim da bi bilo dobro predložiti da se obuhvate slike prikazane pre i sada i posle. Predstavnik sudija, vi kažete da ste počeli na 0 sekundi, gospodin Weber, da, tako je, predstavnik sudija. Dakle, ovo što je pokazano je minus, gospodin Weber. Počeli smo na istoj minutaži, predstavnik sudija, u redu. Mislim da mislite na onaj deo koji je odbrana pokazala i koji je upravo ispred ovog dela na koji ste nam skrenuli pažnju. Izvolite nastaviti. Imam jedno kratko pitanje. Ako pogledamo sliku 30 svedokinje, ko je iscrtao broj 8739 i 5653 i taj zeleni kružić? Ko je to uradio? Da pokažem, da stavimo koordinate i mesto gde je
koje predstavljaju mesto i koordinate koje je kapetan Kude dao u svom izveštaju na karti koju smo dole citirali. Yes. Yes. Now, da li su te koordinate inače navedene na karti, što vas je generalno i navelo da vi to ubeležite na toj fotografiji kao što je. No, that's not what I asked. Predsedavajući sudija, ne, ja vas to nisam pitao. Ja sam vas pitao tamo gde ste vi upisali te koordinate, da li se taj koordinatni sistem nalazi i na karti na koju ste vi njih upisali i uneli taj zeleni kružić, ili ste vi to uneli iz neke druge karte sa koordinatama? To su koordinate koje odgovaraju mestu crvenog kruga, a čitane sa ove karte na kojoj su nacrtane. A izvor ovih brojeva je u izveštaju. Kapetana Hudea. Yes. Could you please repeat the... Molite se da ponovite poslednju stvar koju ste rekli. Numerički ovih koordinata je u izveštaju kapetana Hudea. Yes. No. My question was... Da. Moje pitanje je bilo odakle se preuzeli koordinate? Da li ste ih uzeli sa karte u koju ste uneli oznake, onako kako ih je naveo Verdi, ili ste ih uzeli sa neke druge karte? Captain. Tužilac, izvinjam se što vas prekidam, časni sude, ali mislim da je kod ovog incidenta u pitanju kapetan Haude ili Aude. Predsedavajući sudija, a izvinjam se, ja brkam francuska imena i izvinjam se zbog toga. Broje. Uzeli ste ih sa ove karte. Brojevi su preuzeti iz izveštaja u numeričkom smislu, on je dao koordinate incidenta, a na ovoj karti prema njenim razmerama predstavljaju koordinate ovog kruga zelenog. Ne znam kako bolje da vam govorim. Well, in order to plot something on a map, da bi se nešto ucrtalo na karti, ako imate određene brojke, potrebno je da znate koji se koordinatni sistem koristi na karti na koju unosite oznake. Moje pitanje je, taj koordinatni sistem koji ste koristili, da li ste ga uzeli sa karte koju ste koristili ili ste ga uzeli sa nekog drugog mesta? Koordinate koje su prikazane u izveštaju numerički su pronađene na karti koju smo koristili i obeležene crvenim krugom i samo numerički identifikovane da se povežu sa izveštajem. Thank you. Please proceed. Hvala vam, izvolite, nastavite.
In your discussion, tužilac, kada ste govorili o incidentu G4, vi ste kritikovali zaključke Richarda Higgsa zato što se složio sa zaključkom kapetana UDEA oko dometa i na kraju paragrafa 42 svog izveštaja kažete da je zaključak gospodina Higgsa znak pristrasnosti. Vi ste upoznati s tim da je veštak Higgs izvršio analizu kratera, zar ne? Naravno da sam upoznata i ovde je citirana njegova analiza. On je video istu analizu kratera koju smo videli i mi i zaključio je da nema razloga da analizira jer je to vreme prošlo. On je to video, mislim, 2001. godine. Video je dva traga na tom igralištu na kome 1995. nije postojao uopšte taj trag. I mislim da je on trebao da uzme sve to. Gospođo, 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 gospođo. Please stay focused on my questions. Ostanite fokusirani na pitanja. I ja ću se pozabaviti onim što su vas prethodni put pitali o ovome. Molim da tužilaštvo dobije 65R33117 i da se dokument pokaže svedoku. And if we could please go to page 23. Molim da pogledamo stranicu 23. This is your past testimony in the Karadžić case. Ovo je vaš iskaz u predmetu Karadžić. Tu govorite o paragrafu 42 svog izveštaja. U redu 3 postavljeno vam je sledeće pitanje. Naravno, mogu to da uradim. Postavit ću to ovako. U svom iskazu u predmetu Galić, gospodin Higgs je zaključio da je pregledao krater i da mora da je došla projektil na uglu između 50 i 70 stepeni. Moje pitanje je sledeće. Ako je on bio u pravu i ako je maksimalni padni ugao 70 stepeni, tačno je, zar ne, da minobacačka granata mora da je bila ispaljena sa strane SRK linije sukoba. Da li se slažete s tim? Odgovor, pa ja ću se složiti sa vama ako pogledam tablice, zato što ja to ne znam na pamet padne uglove i da li smo mi njih naveli u ovom dokumentu ili ne. Treba da pogledam uglove, jednostavno ne znam na pamet tablice. Kraj citata. Da li stojite pri svom iskazu? A naravno da stojim, ja stvarno ne znam tablice na pamet i nemojte to da očekujete od mene. Ja ih samo pravim, ali ne znam na pamet numeričke delove sve. Your report in this case is dated April 20. Vaš izveštaj u ovom slučaju nosi datum april 2014. posle vašeg iskaza. Kada ste završili ovaj izveštaj za ovaj predmet, vi ste znali za zaključak gospodina Higgsa donesen na temelju onoga što je video na krateru, to jest da je padni ugao bio između 35 do 70 stepeni, zar ne? On je taj zaključak doneo, da, tačno. Your Honors. Tužilac, časni sude. Ispravka prevodioca, radi se o rasponu od 50 do 70 stepeni. Mr. Higgs is tužilac,
vi niste spomenuli zaključak gospodina Higgsa o padnom uglu između 50 i 70 stepeni u svom izveštaju za predmet protiv Mladića, zar ne? Spomenuli smo svedoka Johna Hamila koji je rekao da je 65 stepeni i mi se slažemo da je to otprilike takav ugao. You also did not include... Takođe niste uključili iskaz gospodina Higgsa od 4. novembra 2013. u ovom predmetu, a govorimo o stranici transkripta 1862, gde ste rekli da je on pregledao krater i padni ugao i da je koristio tablice gađanja na osnovu kojih je došao do minimalnog dometa od 300 metara. Vi to ne spominjete, ni to ne spominjete u svom izveštaju, zar ne? Očigledno. Could the prosecution please have exhibit P? Molim da pogledamo dokazni predmet P7549. Stranicu 54 BHS-a i stranicu 88 ili stranicu 80 engleskog prevoda. Okay, these are the 82 millimeter. U redu, ovo su ponovo tablice za minobacač od 82 mm. Dajte prvo da odredimo miliradijane koji odgovaraju maksimalnom padnom uglu od 730 stepeni. Od 70 stepeni i ja ću to uraditi na osnovu proračuna od 1 do 6000 miliradijana. Pogledat ćete četvrti red, četvrtu kolonu sa leve strane, vidimo tu broj 70 gde se govori o stepenima i onda imamo jednu kolonu ka desno gde stoji 1166.67. Dakle, 70 stepeni odgovara 11.166.1166.67 miliradijan. 1000-tih, da. Ne miliradijana, nego 1000-tih. Okay. U redu. Vama je jasno da se u tablici koriste miliradijani. I koliko sam shvatio, radi se o proračunu od 1 do 1000. A možemo li sada da pogledamo stranicu 12, obe verzije, predsedavajući sudija? Dobro, ali treba da vidimo da li se radi o obe stvari, gospodin Weber, tako je. Da li se ova tablica odnosi, samo trenutak, koliko vidim prevod zapadnog sistema, ako sam pravilno shvatio, je od 1 do 6400 i istočnog od 1 do 6000 milsa i to se prebacuje u stepene. To je ono što vidimo ovde. Dakle, reći da se radi o 6000-itih, to je tačno za one kolone gde se govori na vrhu od 1 do 6000.
Gospodin Weber, časni sude, zahvaljujem. Predstavić sudija, izvolite, nastavite. Gospodin Weber, mislim da sam shvatio. Molim da pogledamo stranicu 12 obe verzije. Predstavić sudija, da li svedok želi da doda nešto? Ja sam malo pre pokušala da napravim razliku između miliradijana i hiljaditih, jer je to jedna artiljerijska dimenzija koja se koristi i sve su tablice manje više date u hiljaditim, sve su optičke sprave date u hiljaditim. Znači imamo pun krug od 360 stepeni i to je u jednom sistemu jednako 6000 hiljaditih, a u drugom 6400. To nikakve veze nema s miliradijanima. Miliradijan je hiljaditi deo radijana. That's a matter of terminology. Predstavnik sudija, pa to je pitanje terminologije. Na osnovu onoga što sam ja shvatio iz svedočenja je ono što vi zovete hiljadite se često po istočnom sistemu nazivaju miliradijani, a sistem 1 do 6400 se često, tu se često govori o milsima na zapadnom sistemu. I mislim da je to jasno u tabeli 8a, gde se radi konverzija sa stepena na hiljadite. Hiljade koje su ovde obuhvataju i 1 do 6000 i 1 do 6400. Tako da mislim da nema neslaganja oko toga šta nam tablice govore. Izvolite, nastavite, gospodin Weber. Molim da pogledamo stranicu 12 obe verzije. The 82 millimeter. Radi se o tablicama za M74 od 82 mm, nulto punjenje. Želim da obratimo pažnju na kolonu 9. See the listing for one. I molim da pogledate onda unos 1149. Nalazi se odmah ispod nule na toj stranici. Going over to the far left column, this. U redu, ako pogledamo krajnju levu kolonu gde se govori o padnom uglu koji je otprilike nekih 69 stepeni, to bi odgovaralo dometu od 325 metara, zar ne? Tačno. The line above corresponds to. A red iznad toga odgovara dometu od 300 metara, zar ne? Tačno. I appreciate it. Mr. Weber, you said for. Predstavnik sudija, gospodine Weber, vi ste za 325 rekli da ima 69 stepeni. Ono što ja vidim za 325 je 67. Tužilac, izvinjam se, pogrešio sam. A predstavić sudija, a onda za ovaj drugi, gospodin Weber, časni sudija, mislim da se radi o uglu gađanja, a ne o padnom uglu. Predstavić sudija, da, slažem se s vama, ako pogledamo 9, dajte da pogledamo gde, a u redu 9 je padni ugao. A to je u hiljaditima je ponovo. E sad, pitanje je kojih? Koje su hiljadite u pitanju?
Mislim da se radi o skali od 1 do 6.000, jer ono što se nalazi u kolonama 3 i 4 odgovara konverziji, stepeni u hiljadite, u tu vrstu milsa na engleskom, i prema tome moglo bi se reći da bi bilo razumno očekivati da padni ugao koristi iste te milse, a ne neki drugi sistem. Da li vam je to, gospodin Weber? Da, časni sude, na prethodnoj stranici koju smo upravo gledali vidimo da je 69 stepeni je malo iznad toga, radi se o 1150 hiljaditih u skali od 1 do 6000. Ja odatle crpem svoje informacije. Predstavljajući sudija, u redu, izvolite, tužilac. Padni ugao od 70 stepeni bi odgovarao dometu od 300 do 325 metara, zar ne? Da, da. Your Honor, I'm about to head into a new... Časni sude, ja se spremam da pređem na novi incident. Mogu da nastavim još par minuta. Predstavljajući sude, imate još 5 minuta ako biste vi radije počeli novu temu posle pauze. Možemo da idemo sad na pauzu, a nećemo da vas prekidamo onda na pola puta. Gospođo Subotić, idemo sada na pauzu. Vidimo se za 20 minuta. Možete napustiti sudnicu sa sudskim poslužiteljem. Resume at 5 minutes past. Nastavit ćemo u 12:05. Molim, ustanite.